Pandemija virusa korona naglavačke je okrenula naš način života. Sve naše navike, pa i najradosniji događaji i porodična veselja trenutno izgledaju sasvim drugačije. Za razliku od nekadašnjih svadbi sa više stotina zvanica, poslednjih meseci venčanjima je prisustvovao najuži krug ljudi. Još je neizvesno, ali od 15. juna to bi moglo da se promeni. U Novom Pazaru nisu želeli venčanja pod maskama i bez pompe, muzike i gostiju. Čekaju relaksaciju mera. Gotovo sva venčanja su odložena za leto i jesen. Imali smo nekoliko zakazanih venčanja koja su stranke otkazivale iz razloga što je verovatno bilo propisano da se venčavaju ljudi pod maskama. Samo znači, mladenci sa dva svedoka, tako da su ljudi to izbjegavali i nismo imali ni prijave venčanja, niti smo imali venčanja u toku trajanja ove epidemije. Ova sala za veselja obično je rezervisana dve godine unapred. Ovde nije bilo slobodnog dana. Zabranu okupljanja iskoristili su za rekonstrukciju objekta. Period koji je bio rezervisan je pomeren za neki naredni period, sve zavisnosti kako je kome odgovaralo, obzirom da je specifičnost naše sale da se u određenim trenucima odvijaju veselja ljudi iz dijaspore. Njih smo prebacili za naredni period, period septembra i oktobra. Mi smo svakodnevno u kontaktu sa nadležnim organima kako bismo imali pravovremenu informaciju kada sadbe mogu da počnu da se održavaju. Preliminarni datum koji u ovom trenutku imamo jeste 19.6. U Novom Pazaru se nadaju da će se uskoro stvoriti uslovi da se sve svečanosti mogu odvijati bez straha i problema. Očekujemo otvaranje granica, pa će onda ljudi da dolaze iz inostranstva, pa će verovatno biti veće interesovanje za prijavu. U novopazarskom kraju su navikli na velika svadbena veselja. Ovde dođe i po nekoliko stotina gostiju. Zato domaćini ne žele ograničenja i svadbe zakazuju uglavnom za period od septembra.